Фух, тоа е болело. Кенди, што радиш? Како шта? Покушавам да научим да ходам. Јуј! Јадна. Тоа не болно, али јако ружно. Сад имам пуна уста песка. Одвратно. Гледај како треба ходати. Уста ти е веќе пола посла. А сад ќе запалити први селфи облику сирене. Блиц, о не! Све је у реду? О не, погледајте на шта личим. Фуј, то је одвратно. Девојке, гледајте, одлично ми иде. Јао, прерано сам заклучила. Господјо, ухватио сам вас. Ого, паре, идем ја. Који си ти, джентлмен? Девојке, очигледно, нећемо моћи ни да стоимо, ни да ходамо. Чекајте, нећемо одустати. Успећемо ако будемо деловали заједно. Хајде да се држимо за руке и заједно да устанемо. Успели смо, свака нам част. Гледајте, могу чак и да скачем. И не само ти. Испоставило се да бити сирена уопште ни досадно. Девојке, лудујемо. Овде ће бити најболја журка. О, да! Хоћемо узети коктеле. Хајде! Здраво! Желимо укусан коктел за сваку сирену. Здраво, девојке! Niste jedine sirene na ovoj plaži. Tu su i sirenčine. Moje ime je Sam. Kakav lepotan. Sam, ostavit ću ti veliki bakšiš. Zaslužio si ga. Oho, toliko mi još niko nije ostavljao. Ne mogu da verujem. To još nije sve, Steve. Dajmo što više para. Naravno, gospođo. Ого! Јој! То је болело! Упс, морам да идем. Сад имам кваргу, али свакако сам срећан. Шта чутите, паре? У животу је битна љубав. Са прелепом девојком. Овај полјубац је за тебе. О, то је баш лепо. Хвата још један. Још никад нисам добио толико пажње. Јао, ове пажње већ превише. Доста полјубаца. Доста, молим те, престани. Ево, боље пробај овај коктел. Какав ужас. Никад нисам мислео да је могуће уморити се од женске пажње. Сирена у плавом, а шта ти хоћеш? А ја не могу да платим. У ствари... Могу га само позвати на нашу журку, што да не? Сем, хајде са мном. Добро дошао. Забавляј се. Знаш ти да плешеш? Помало. Слушај, то је заиста забавно. Види, они плешу. Хајмо код њих. Ћао, јел се забављате? Хоћемо и ми? О, да. Хоћемо заједно да плешемо? Врло радо. Јој, падам! О, не. Мој привеза. Ето, сад сам опет обичан човек. О-о, није лепо да ходаш у гаћама пред девојкама. Јој, како незгодно. То је све због мене. Девојке, хајде да одемо одавде. Погледајте, а ево наших кућа. Хајде да уђемо унутра. Идем ја. I ja isto. Jao, a ja sam dobila najobičniju kuću. Aha, izgleda da Miley spava. To znači da mogu ukrasti nešto iz njenog sefa. Wow, skupe stvari nisu samo u sefu. Recite mi, ko još ovako ostavlja novi iPhone? Sada pripada meni. Pa, sada mogu hakovati ovaj sef. Mislim da ću brzo to uraditi. Hej, šta radiš? A misliš da te neću zaustaviti? Oh, ja sam ono, pa mislim, hteo sam samo...
odlazim. Već odlaziš? Kako da ne? Moje zvezde će te brzo zaustaviti. O ne! Joj, zalepili su me za zid. Ne bih rekao da mi se sviđa to. E, nećeš više ulaziti u tuđa kuće? Znaš šta, redko mi dolaze lopovi. Hajde da se slikamo za uspomenu. Odlično! Super! Čekajte, a gde je? Ha, očigledno je se uplašio. I zaboravio je svoju jaknu. Ha, kukavica! Fuh, jedva sam pobegao. Pa vreme da opljačkam svoju sljedeću žrtvu. Da vidimo šta ona ima. Jel to sve? Tu je samo smeće. Treba bolje potražiti. Šta je to? Šta se dešava? Lopov? O, kakav lep repić. O, izgleda da pripada nekome. Meni, i sad ću te ovim repom udariti u lice. Ha, svaka mi čast. Sviđa mi se njegov duks. Uzet ću ga sebi. O, gde je moja odeća? Kako je to moguće? Mene su opljačkali. Da, pantalone mi neće trebati. Ipak sam ja sirena. Idem odavde. Hvala na odeći. Dakle, ostale poslednja kuća. Nadam se da ću barem ovdje moći da ugradim nešto. Mislim da se ovdje sve stvari dobro čuvaju. Tako da malo gasa neće škoditi. Jao! Šta se to čuje? Ne smetajte mi da spavam. O, kakve lepe zvezdice. O ne, alarm. Nije se probudila? Dobro je. Dakle, mogu lepo uzeti ovaj dijamant sebi. Nisam mislio da će sve biti tako lako. Joj! Gde si krenuo? Kud nosiš ovaj kamen, jeli? Ja sam, teo sam... Stani. Znaš šta? Sklanjaj se odavde! Šta je bilo? Šta se dogodilo ovde? Ništa, sve u redu. Možete nastaviti da spavate. Devojke, pogledajte kakve lepe cipele. Trebaju mi takve. Svako bih hteo. Ali ne možemo ih nositi sa ovim repovima. Pa, hajde onda da skinemo priveske. Iskreno, već sam se umorila da budem sirena. Kako je lepo osjećati noge, a ne rep. Devojke, tako sam poželela svoje noge. Nemate pojma. Hajmo odmah u kupovinu. Mislim da prva treba ja da počnem jer sam najlepša. Ne razumijem, šta je ovo? Čaša vode? Ovo je neka šala. Možda da pogledam bliže? Mislim da ti to neće pomoći. Devojke, izgleda da znam šta treba da se radi. Treba da uzmeš kesicu čaj da zabariš čaj. Evo, upravo sam imala jednu u džepu. Žao mi je da iskoristim, ali evo je. Šta? Kesica čaja? Nikad pre nisam videla nešto takvo. Nije valjda da siromašni ljude tako nešto koriste. Dobro, hajde da vidimo šta je to. Treba da se proba. Pa, nije nešto. Meni se ne sviđa. Nikad više neću da pijem čaj koji pije bedni. Radim ovo prvi i posljednji put. Odvratno, treba baciti ovu kesicu. O ne, ne treba. Ona može još jednom da se iskoristi. Kakav košmar, nikad ovako nisko nisam padala. E, ja sam samo ekonomna. Otvori svoju porciju, Bela. U redu. Oho, kako mnogo gaziranog soka. Čak ne znam od kojeg da počnem. Svejedno, mislim da će mi trebati slamčice da bi ovo sve popila. Kola sa ukusom višnje. Baš neobično. Gledajte moj zik se obojio. Cool, zar ne? Sad ću da probam napitak druge boje. Ovo je prava duga. A šta je sa mojim jezikom? Ništa posebno. A ja mislim da izgleda cool. Hvala, Emma. Znate šta? Razmislila sam i rešila da treba da promenim kostim.
Треба да изаберем нешто одговарајуће. Морат ћу да искористим помоћ свог личног стилисте. Не брини, Бела, сад ћемо обавезно нешто да се нађемо. Треба ми најболји костим. Шљокице су тако баналне. Наћемо нешто боље, да? Пробај што пре, а ја ћу да ти средим фризуру. Вау, то је баш кул, завидим ти. То је већ друга ствар. Хвала, Кевине. Нема на чему. Ћао, лепотице. Ема, само си ти остала, подигни поклопац. Не разумем. Шта ће овде овлико чаше за вино? Шта са њиме да радим? Поздрав, драга дамо. Дозволите да се побринем за вас. Ово је колекционерско пиће. Што? Није фер. Ја треба да га добијем. Овде је нека грешка. Јау, како лепо си ја. Сигурно је баш скупо. Не сумњем да је то тако. Хеј, сипајте и мени. Платит ћу вам. Хајде. Извините, али флаша је већ празна. Нажалост, нећу моћи да вам помогнем. Па добро, та јадница и онако неће моћи да оцени укус тако скупог пића. Не жури са заклјућима, Сьюзи. Наравно, нисам гурман, али се разумем у храни. Ема, не смеш да узимаш чашу од оздо. Јуј, нисам мислила да пирамида може овако лако да се сруши. Укусно, мени се свиђа. Хоћете да пробате? Ја частим. Хвала, о, како мирише. А мени се не свиђа. Даме, време је да продужимо. Мислим да нисмо требали да журимо. Боже, ова риба тако смрди. Удавит ћу се. Ни вољда да неко ово једе? Ја не би могла, али ти ћеш морати да пробаш. Баш љубазно са твоје стране, Сьюзи. Не, извините, али ја не могу. Конобар, пожури. Треба ми ваша помоћ. Pojedite ovu ribu. Izgleda da je se pokvarila, ali ako vi to zahtevate, onda ne mogu da vam otkažem. Potrudit ću se to da uradim najbolje što mogu i što pre. A ja mislim da riba ne izgleda loše. Ne bi imala ništa protiv da probam. Dobro vam ide, bravo. Znala sam da ćete uspeti, hvala. Priznajem, nije bilo lako. Zaslužujete nagradu. Izvolite. Idite. Lukav potez, Bela, bravo. Da vidimo šta ti možeš. Pribor za jelo i sosovi. Šta bi to moglo da znači? Izvolite, riblji odrezak je gotov. Hvala, izgleda veoma ukusno. Pribor će mi biti potreban. Vreme je da probam ovo božanstveno jelo. Kako se lako seče, kur. Kur se dobro potrudio. Riba je baš nežna. Evo šta ja zovem visokom kuhinjom. Ukus me oborio sa nogu. Izvinite, ali ja ne mogu da odolim. Želim što pre ovo da pojedem. Ups, malo da zaboravim na sos. Nisam to od tebe očekivala. Сьюзи, plašiš me. Ja volim da jedem. Ako dozvoljavate, odneću prljavo posuđe. Nemam reći. Ema, otvori svoje jelo. Ovo je teško nazvati jelom. Ovo je akvarijum. I šta sa njim da radim? Ja ne želim da jedem ovu ribu. Živa je. Morat ćeš, takva su pravila. Imam bolju ideju. Ali vama bolje to da ne znate. Upravo sada ću pojesti ovu ribu, ako zahtevate. Bože moj, bojim se da gledam ovo. Jadna riba, ona nije to zaslužila. Napokon ne gledaju. Dođi ovamo, moram da te spasem. Ovako, odlično. Sakriću te i neka misle da sam te pojela. Pogledaj, ona je zaista to uradila. Bilo je ukusno. Ubica. Ništa ne razumem. Gde je naša hrana? Nije lepo da nas terate da čekamo. Zdravo, a ko ste vi? Neću lagati. Bela, sviđate mi se. Želim da vas zaprosim. Prihvatite ovaj prsten. Oh, ovo je neočekivano. Ne znam ništa da kažem. Prsten izgleda prelepo. Lupačice, to nije briljant, nego obična karamela. Samo mi zavidiš, Сьюзи. Ema, kako ti se čini? Super, nikad nisam videla nešto tako. Ovo, kako slatko miriše.
Izgleda da je ovo stvarno karamela. Ja sam rekla. Pogledaj, Bela. Ja, šta to sebi dozvoljavaš, Emma? Zašto si polizala moj prsten? Zato što je veoma ukusan. Eto, sada ću morati da ga bacim. Sav je u tvojim slinama. Fuj. Kako tako, Bela? Mislila sam da ćemo biti zajedno, ali ti si razbila moje srce. Molim te, ne odlazi. Izgleda da neko ima nered u ličnom životu. To je tačno. Zdravo, ljubavi. Napokon sam te našao. Odlazi, nemoj da me diraš. Suze se nije posrećala sa obožavateljem. Hteo sam da ti poklonim prsten u znak naše večne ljubavi i naravno cveće. Ali ovo nije prsten. Samo si isprljao moj prst flomasterom. Skloni svoje glupe cveće. Izvinite, hitno mi treba vaša pomoć. Odvedite ga odavde. O, naša ljubav. Napokon sam ga se rešila. Slatke lepotice, priznajte, koja je od vas Emma? Ja moram da vidim svoju lepoticu odmah. A, sigurno je pogrešio, htio reći Bela. Ne, ne, meni treba Emma i samo Emma. Evo je moja boginja. Već trčim tebi. Kao meni? Je li ovo šala? Nemoguće. Uvek sam znala da ću se udati za princa. Poklanjam ovaj prsten sa briljantom tebi. Probaj ga odmah. Naravno, spremna sam. Wow, kako sija ovaj kamen. Devojke, pogledajte, baš je skup. Ovde je neka greška. Princ nije mogao da izabere tu jadnicu. Daj prsten meni. Ti ne znaš šta treba da se radi sa tako skupim stvarima. Ja ću ga uzeti. Gde je nestao moj prsten? Ups, izgleda da smo malo preterali. Skloni prsten što dalje. Moj prsten! Mislila sam da sam ga za uvek izgubila. Treba hitno da ga obučem. Bože, kako je lep! Zlatna fontana, šta može biti lepše? Oho, izgleda prelepo. Moja čokoladna fontana također nije loša. Tačno! Moje fontani je teško da se takmiči sa vašim. Veoma je skromna. Ipak napravljena je od kartona. Mislim da prva treba da počnem ja. Šta da smislim? Znam. Odavno sam htjela zlatni telefon. Vreme je da ostvarim svoju maštu. Kako lepo pade glazura. Nije valjda da će to stvarno upaliti. Još kako. Uspeće. Sada imam zlatni telefon. Super. Htjela bih bar jednom da držim takav u rukama. Zlato je dobro, ali i čokolada je još bolja. Sve zbog toga što može da se jede. Pogledajte kako lepo kaplje. Kako ukusno. Sjajno, i ja želim da probam. Joj, šta je se desilo sa mojim fontanom? Čestitam, polomila se. Sa svim sam zaboravila da je napravljena od kartona. Sad ću probati da je popravim. Sve su ovo gluposti. Samo se pomiri sa činjenicom da nećeš dobiti čokoladu. Ali ću ti dozvoliti da gledaš kako ja jedem. Imam bolju ideju. Uz pomoć slamčite ću moći da probam čokoladu iz fontane Bele. Na svetu nema ništa ukusnije od čokolade. Ali gde je nestala? Suzy, jesi to ti uradila? Ne, ja imam svoju fontanu. Sigurno je to Emma. Tačno. Lice ti svoju čokoladi. Ne ljuti se, Bela. Suviše sam želela slatko. To nije razlog da jedeš tuđu čokoladu. Neću više. A, možda i hoću. Vredelo je. Odlično, snimila sam. Sad to mogu da postavim na mrežu. Devojke, tako ste smešne ovdje. Umiram. O, dugme, ja ću ga pritisnuti. Stani, ja hoću prvo da kliknem. Ne može. Znam kako da te nagovorim. Hvataj. Budala. Sad je dugme tačno moje. Wow! Ja ću ukrašavati tortu svojom omiljenim čipsom sa ukusom sira. I to nije samo sirni čips. Ovo je najskuplji čips koji sam ikad videla. Jedva čekam da probam. Divno. Pa, vreme je da ukrasimo ovu veliku tortu.
Neću samo sipati čips na nju. Pretvorit ću čips u prah. O, pogledajte ovaj zlatni prah. O, da, napravila sam veoma lepu dekoraciju. Sad je torta ukrašena otiscima moje ruke. A ovo mi više ne treba. Hej, je li to Linda misli da je kraljica ovde? Morat ću da te vratim na zemlju. Da vidimo kako ćeš reagovati na tog miša. O, šta je to? U pomoć! Plašim se miševa! Napokon je pobegla. Sad mogu učiniti njenu torticu još lepšom. Samo ću ukrasiti vrh torte otiscima malog slatkog stvorenja. Moje mace busi. Šta si uradio? Je li ova mačka hodala po mojoj torti? To nije mačka, to je maca busi. Kakav je to dan? Prvo miševi, zatim mačke. Okej, morat ću da pojedem ovu tortu. Šta da se radi? Nadam se da mačija šapa nisu pokvarili njen ukus. Jao, ne mogu. Dobro, sad ću. Pa to nije loše. Torta je nevjerovatno ukusna. Jesi čuo, Quentin? Na mene red da ukrasim tortu. Jako volim Nutelu, ali ovoj tegli skoro ništa nije ostalo. U redu, smislit ću nešto. Prebacit ću preostalu čokoladu u plastičnu kesicu. Da, tako je. Znam da to ne izgleda baš lepo, ali na ovaj način mogu nacrtati bilo šta na tortici. Učinit ću je lepšom i ukusnijom. Neverovatno. Ostaje samo da stavim svećicu od medenjaka. Kao da imam drugi rođendan. Oho, verovatno je spalo ukusno. Sad ću to saznati. Što je veće pače, veća je verovatnoća da ću moći dobro da isprobam svoju tortu. Jao, izgleda da je ovo pače čak i preveliko. O, padam! Pa, dobro, torta je i dalje ukusna. Linda, hoćeš malo? A neka hvala, to je odvratno. Hajde da saznamo ko će ovaj put pritisnuti dugme. To, pobedio sam. Dakle, ja ću biti prvi. Jao, to su zlatni Oreo kolači. Nisam nikad probao takve. Dobio sam baš puno kolača, moći ću da prekrijem celu tortu. Pretvorit ću običnu tortu u pravo umetničko delo. Za to će mi trebati obična slamka. Slamčica nije baš u idealnom stanju, ali nema veze. Samo ću je zabiti u tortu. A dalje moram zalepiti na nju Oreo. A ovaj fil će biti umjesto lepka. Tako je. Gotovo. Ostaje samo da stavim praznu kantu na vrh. Neverovatno. Pa, vreme da isprobam ovo remek delo. To je nerealno ukusno. Želim da pojedem sve odjednom. O, da, divno. Ali možeš to raditi malo urednije? Šta? Quentin, sad je celo lice u torti. Dakle, sad sam slada kao i moja torta. Linda, bolje počni da ukrašavaš svoju tortu, nešto mnogo pričaš. Pa, hajde da vidimo šta me čeka. Lopatica, kako da ukrasim tortu sa njom? I što je najvažnije, čime da je ukrasim? Pogledaj ispod stola. O, ne! Zašto mi takva kazna? Još nikad nisam jela prožvakane žvake. Ajoj, jedva čekam da vidim to. Odvratno, to će biti pravo mučenje za mene. Dobro, počet ću da ukrašavam tortu. Jao,
jadna ja. Ali vredi priznati, to izgleda lepo. To je to. Sad se može probati. Odseći ću malo pače. I... ne, to je iznad moje snage. Konobar, dođi ovamo. Jeste me zvali? Da, pojedi ovu tortu. Ne. Šta si se namrštio? Dobro ću ti platiti. Dobro, onda pristajem. O, sad mogu naduvati balon. Ej, nisam tražila da radiš to. Stani! Kakav užas! Sad sam sva lepljiva. Konobar, gotov si. Osvetit ću ti se. O, ne! Pitam se šta ćemo dobiti ovaj put. Ja sam brža. Oho, pitam se šta je tamo? Zlatne poluge? Lako mogu da razlikujem pravo zlato od falsifikata. A ovo zlato definitivno nije pravo. Čokoladno je. To je dobro. A dakle mogu ukrasiti svoju tortu ovim polugama. A jednu polugu pretvorit ću u nešto zanimljivo. Za to će mi trebati kalupi za led koji sam već naručila. Hvala vam. Da vidimo. Da, super. Pa, vreme je da rastopim jednu čokolada. Uradit ću to uz pomoć fena. Odlično. Dobijenu tečnu čokoladu ću sipati u kalupe. A dalje ostaje samo čekati da se ova čokolada stvrdne. Gotovo. Pogledajte kakvu lepotu sam dobila. A vreme je da završim tortu. Ovo će biti najlepša torta koju ste ikad videli. Super. A vreme je da je probam. Ukus je također dobar kao izgled. Valentina, šta ti čekaš? Pritisni dugme. Šta, ozbiljno? Kanta sa smećem? To čak nini hrana. Okej, morat ću da smislim nešto. Kako je dobro što sam pametan. Mogu čak i od smeća napraviti prelepu tortu. Vidjet ćete. Nešto sumnjam. Eto, odlično mi ide. Ali to nije sve. Što ne bih dodao nekoliko papirnih aviona na tortu. Da, tako će biti još lepše. Svaka mi čast. E, sad se može probati. O, da. Torta je baš dobra. Jao. Izgleda da sam slučajno progutao papir. Joj. Šta si uradio? Gotovo. Morat ću da uništim tvoju tortu. Što ja moram da patim zbog nje? Ne, kako si mogla? Eto, nemoj da kukaš, molim te. Pa dobro, preživeću to nekako.